E! Nerviraš opet! Jebem ti, šamana, mrtvog što me čovjek nervira. Gdje si munja nebeska? Gdje si bre lepota tatina? Koga si ti našao zajebava da si šiptar? Jebem ti, šamana. Gledaj. Nemoj jebem ti šmraku da ti jebem. Nemoj gasi! Nije, to je Gasi Fidoka. vama jebote, Šakiri te jebo! Udari mi na pritisak! Neću, ti imaš problem, imaš veliki problem za pritisak. Jeste, pogotovo kad šiptara čujem. Čoveče. Aj, čekaj, kako se živi u Čekrčići? Vrlo eventualno. Šta to znači vrlo eventualno? Pa pitaj doktora. Pa imao sam jednog doktora dok nije odustao od mene. Psihički. Ubio se. Kako ubio se? Puko, majke ti. Puko ubio se. Puko zvečka. Ko zvečka. Svaka čas. Tvrči ko zaprška, to je najgora stvar. Kad tvrčiš ko zaprška, onda stek puko. Kakav kralj. Mogu ti kažem iskreno nešto? Kaži, brate. Znači ti si, to kad sam te prvi put našao, znači ti si svi moji, ovi koji mene gledaju, ulepšao si nam dan ceo. Majke mi. Pa ja sam realan, brate. Ali kako se čovjek dobro zajebava, brate, meni to da jaje. Pa dobro, Miki, moram tako, brate, ja vas sviju znam. Svi vi što radite to, nemaš problema. Pa i znam da si kod onog Banimija bio. Bio sam ja, brate, kod Nunija i kod Banimija i... A čekaj, nisi me provalio prvi put. Pa jesam pomislio odmah da si naš, ali si mi novi. Nisam te napatao na vrijeme. Čekaj da na ovaj vampirski zub napatam nešto. Šta se drogiraš? Jednom gledam te, tamo se drogiraš. Normalan ti. Ali kad je rekao... Niti jebi na kuću vodi. Ja rekao, molim, prci mi lojka. Tako, to hoćeš kad se zajebavaš samo. Jesi me iznervirao svakatića. To davno me niko nije iznervirao ovako. Ja još ranije ulazio na Ameriku da im da li si ti tu tražio te, nemate. Ja rekao, nekad ga više u životu neću naći. A tu sam ja stalno, samo kad imam vremena. Šta, od posla i to? Ma ja nemam vremena posla, ali inače kad sam budem ja tu kod Alena Malog Ćirića, kod Nunija. Alen Ćirić, on nešto svira? A čeko, dakle si ti iz Like? Ja sam iz Sarajeva. Iz Sarajeva si. A rodio sam iz Čikaga. Pravi Sarajlija. Nema problema. Prc Milojka, nes ga jebi, nes ga kući vodi. Šta te matrula ova Amerikanka? Ona 100% me sprda, 100%. Pa naša je, ona je naša, samo ne zna dobro da govori naš. A jeste 100%. Ja isto mislim. Jeste, ona je iz Detroita, iz Detroita, pičke materne svoje deca, ona je iz Detroita, mamu joj, evo usta, ona će se koprći ovdje, ona tebi nešto nešto. Ona nešto pametna, neka baš vi budale bre, sve su to budaleva. A znaš, ko je najveća budala? Ko? Baka prase. Jeste. Bakir Prasići. To je ludak. Znaš, brate? Bakir Prasići. Ne, Prasići, govedići. Čekaj, šta si mi pevao beše prošli put, ono... Ja sam iz Prištin, vozim priko Ljic. Vozim priko Ljic, diže se prašin. Waj, gradski saobraćaj. Opa, how about that, ha? Koliko sam ja srećan. Imao neki šitar da nije vozio priko Ljic, ha? Daj mat, tu sam se rodio priko Ljic.
Jebote na glasak. Na glasak. Kako ga razvuče. Ali dobar si u ovome što radiš, si dobar. Jesi me subscribe-ovao? Pa kad nikad ja. Ja tebe pratim već od onda kad si me zajebao. Pa kako si me našao? Našao sam ja tebe, ne boj se ti. Ja smiju nađem. Cija, radiš u Ciji. Ne, radim u Čekrčićima. Radio, brat. Ti znaš, jebote, gledam tamo onaj video. 1000, dođem, pogledam sebe, nađem, kaže 17.000. Pa šta me gledate, mamu vam jebem. Pa to nije ništa. Znaš koliko na TikToku ima? Pa dobro, to je normala. Gledaj na TikToku. Sad ću ti kažem. Znači, svi su vrištali. Mene su ljudi smarali. Vojka, najde zovi onog Amerikanca, onog dedu, ajde. Ja rekao, ajde, idemo na Ameriku, traži. Ne možemo te nađemo, nema šanse. Na TikToku 130.000. Prcmilojka. Gledaj sad čija je majka popila 2 gajbe pive. Čija? Tvoja? Njegova. Ja bi ga cukao. I kokije, brate. No miran budeš, ovo ti onaj što me zajebavo. Nemoj da ga tuče sad. Zato možeš na TikToku 10 minuta video da se svi živi. Ovo je pola pitbull, pola vučijak. A kod nas se kaže crni vučijak. A kod nas se kaže dževder. Specijalista za belo. O jebo, majku ti, o čemu ti odrozi? Jebo, te bobaš ti normalan ti. Pa ja sam pravi šiftar. Nemoj, to ne valja, goni u pičku maternu, ajde da se popije, da se zajebava, razumiješ? Ali da se drogiraš, to ne valja, nije u karakteru, bal. I kako finu majicu imaš, super day, šta je to, sunny super day. Super dry. Hopa jebi ga, što ti dry? U nekim situacijama sam... Zato što si dry. Jebe ti, šabana mrtvog. Ali jako često situacijama sam super vet. Super si vet, a ovo je super dry. Da. Pa ti radiš u laundry room? Dobre. Laundry room ili u pekari, gdje radiš u pičku mater? A ne radim više, brate. Pa dobro, dosta si bureka napravio, boli tako. Za ceo život, Pa, smučilo mi se. I ne smučilo ti se. I kaži onima da se više, a kaži onome što mi je rekao da mi zubi ne valjaju, pa ovo ti je estetika. Vidjet će. Slušaj, jer ja, ako stavim protezu, ja više ne pričam, ja zviždim. Onda tvrčim ko zaprška, ništa me ne srazumit. Tvrčim ko zaprška. I kako ćeš ti sa mnom ba pričat onda? Volim ga, majke mi ga volim. Jebe, oni ljudi su neki estetika nešto. Pa meni je godine, brate, imam ja onu plastičnu. Ja je stavim kad moram da je stavim. A kad pričam, moram da pričam. A bole te uši, brate. Nije da me boli, nego da mogu žulja jebo mater u pičku. Žulja treba ono rezat. Pa isti bre u pičku mater po noći, ako već jebak sad nisam ugušio kad sam stavio protezu. I u pičku mater, da ja nosam 24 sat, neke čača nosam 24 sat. Neke čača nosam. Ja, sad ću ja tu vidio lijepo šarape i gotov posao. Da se ne nerviram. Čekaj, kad si ti došao u Ameriku? Ja sam došao u Ameriku, imao jedno 30 godina. A, 90-ih? A tad su i moji pobegli, brate. Pa je ono godište, dijete moje. 2002. Drugo. Vidiš kako sam pogodio. Kako znaš? Zato što imam sina tvojih godina. Ozbiljno? A jabal. Kaka legenda živa. Samo moraš onu zastavu da mi skloniš i super si. Sklonio sam ja, ne vidi se nigde.
U buduće kad budeš priču sa mnom, zastava, švraka napolje. Šljoka, vas imamo dogovore. Nemoj bolan ko švraki pričat, on dobit ću koronu, vidiš da kašnje. Dobro. To je prenosno, to je zarazno jebote, te švrake i to sve ostalo. To imaju te ptičji grip, te ovaj grip, te korona grip. Sad će i švraka grip početi. Albanski grip, ovaj škodljeti. Nemoj me nervirat. A dobro, moram mažem. Nemo majke, kupit ću ti kartu da dođeš ovdje kod nas početnika. Imaš četnike i imaš početnike. Ja sam početnik, ja sam samo 30 godina ovdje. Ovi što su poduže. A oni su pravi četnici, ne moraš ti na red doći. Daj, brate. Krivam čaršav te poljubim. Pa aj ti se sad u toj hierarhiji provuci dalje, nema ništa od toga, majka kamion. Ništa, brate moj, ajde ti zajebavaj narod, ja te gledam, dobar si mi. Ajde, hvala ti puno, I ako te ko bude dirao, ti bježi, ja ću za tobom. Ajde. Ajde, čao. Ćao. Kaka, bratina, kaka. Alo, ali ja kad sam ga vidio osmeh od uva do uva, brate.